Odnose između tih ljudi, eto ti si sigurno, pretpostavljam, bio u Schillerovu i odlazio si tamo, je to je stvarno bilo jedno ovako velelepno izdanje. Koji su ljudi dolazili tamo, šta se tu radilo, jer su se tu svi ponašali kao da su kod kuće iz ekipe ili je to otprilike znao se neki red? No, znao se neki red, kako nisu svi ponašali kao da su kod kuće. Toga nije bilo. Možda je krenuo drugarski, ali se znao posle ko si ko odnosi, kome je gde mesto. Tako da. Možda jesi prisustuo nekim žurkama ako su bile tamo u Schillerovu? Jesam, jednom događaju sam prisustuo. Kako je to izgledalo, šta su ljudi tu radili? Kao i u filmovima. Bukvalno. Kad to kažeš, da šta misliš tačno? Pa ono, tad sam se prenosio, ono, pa ko šta hoće neku, tako. To u Schillerovoj, to je bilo jedna ogromna vila sa... Ne, bile su dve. Dve? Dve. I tu su se pravile žurke. Jedna je bila Dušanova, jedna je bila Kumova. I pomoćna kuća. Tu je uložen ogroman novac, koliko smo na snimcima nekim video. Pa u to vreme 5 miliona, 6. 5-6 miliona je uloženo. Prvi put kad Dušan nije bio tu, kad je bio na službenom putu negde, čini mi se u Holandiji, kad se vratio, bile sagrađene, on je pitao šta je ovo, pa kao, Dušane, to su kuće za vas ovo. On je naredio da se sve to sruši i da se ponovo gradi. Tako da ga je to ispalo ko Svetog Petra Kajgana. A što, nije mu se svidalo? Nije mu se svidalo. Onda je tražio novo projekat sve i kuće su počele ponovo da se grade. I onda je nastao i tržni centar i sve. Tržni centar je tako zamišljen i podignut da ne bi mogli zoljama da ga gađaju. Znači, on je opasavao celu kuću i tako pravio blokadu. Na sve je mislio. Kad god je neko poznat dolazio, ulica se zatvarala da bi taj mogao da prođe. Kamere su bile od početka do kraja ulice. Teren je ceo bio očišćen da bi mogli da prate momci iz obezbeđenja, ko dolazi, ko se parkira. Tu su bile radnje, tu su bili kiosci, Dušan je to sve očistio. Tako da... A ili su dolazile, recimo, ne znam, da li bi to bila neka muzika ili pevačice, pevači neki, ili su dolazili tu? Od Nirvane do Silvane. Svi su dolazili. Koga god je Dušan zvao, svi su dolazili.